Ja ću da kažem odmah na početku šta je ovo Tamara, kosa, šta se to desilo? Porasla mi je kosa. Je li teško to da nosiš sada, celu emisiju treba izdržati? Pa ne, nije te, meni ništa nije teško u životu. To se da videti. Znaš kako, napred sam smanjila, onda nešto treba da spravi balans. Je li trpiš dosta zbog lepote? Ne, ništa, ali baš ništa. Čak i kada mi je zasmetalo to, taj veliki dekolte, teško poprsije, ja sam to odmah izgledala. Moram da te pitam, evo, mnogi je možda to šokiralo, svi su navikli da ti voliš sve, da staviš što se kaže u prvi plan. Tako kažem? Da. Nikad ne bih rekla. koliko ti je teško palo to, ili si onako otišla i lagano rekla, da, neću više? Da, da. Ja sam neko od donosi odluke odmah, momentalno, i te odluke uvek budu prave odluke. Ja ne grešim, jer tačno znam što želim. Kad su ih smetale, kad sam poželjela da ih nemam, ja sam ih izvadila. I to je to. I ono što je jako čudno je da se ja osjećam mnogo sigurnije, mnogo ženstvenije, mnogo lepše i udobnije sa svojim grudima. I sad se pitaš zašto sam ih uopšte imala, ali ne kajem se, jer prosto to je deo mog života i tada su mi se sviđali. Je se zbog bilo koje odluke u životu kaješ možda? Ne. Stvarno, ja sve što sam uradila, uradila sam iz srca i uradila sam na samo inicijativno, ni na što me niko nije naterao, tako da i to što sam grešila, to su moje lične greške, tako da se ne kaže. Zbog nekih operacija možda? Ne. Mislim, apsolutno je sigurno da niko ne voli da ima poteško. Znamo za onu moju problematičnu situaciju sa zadnjicom, ali opet, dešava se, niko nam nije obećao da će život biti bajka. To je jedan moj ožiljak koji sam ja, eto, preživela, izborila se i eto, samo sam jača, ništa više. Znaš šta me zanima? Šta je ćerkica Tamara rekla kad si se pojavila ovako nova? Nije ona to uopšte ni primetila. Ona apsolutno nije primetila. Ja kod kuće ne nosim ni dekoltirano, tako da je ona mi samo možda... Prvo nije, da, pitala me zašto ne smiješ da me nosiš. Jer ja kad sam izvadila grudi, nisam smela. I ona, zašto ne smiješ da je nosiš? I čula je nešto, mama, grudi. Mama, jel tebe nešto boli? Ja kažem, mene boli ništa. I nije ni primetila. Oko čega je kritikuješ? Jel postoji ta neka stvar što kažeš nemoj ovo, nemoj ono? Ili da ona tebi kaže, pa mama, nemoj to? Ne, ja sam njoj mama. Ona mene da vas pitava, tako je u našoj porodici, otkad ikad. A ne kritikujem jer nemam potrebe, ona je stvar jedno skromno, nerazmaženo, nije što je moje dete, nego stvarno je toliko emotivna i toliko je puna ljubavi i razumevanja i ja osjećam njenu emociju i kako delim sa drugarima i raste jednoj zdravoj sredini, apsolutno ne odskače, ali ne znam, naravno da je vaspitavam, uopšte nemam potrebe da je kritikujem jer nemam razloga, a ukažem joj na grešku jer ona je mala i logično je da je jedinstvo samo po sebi nestašno, ali nema tu nekih velikih postupanja od onoga što smo se ona i ja dogovorili, ako se dogovaramo tako radimo. Jesi se bojala da će možda nešto faliti jer nekako ti si njoj i majka i otac? Pa ne, nisam, ona ima svog oca, ona ga viđa. Ona ima svog oca, samo što sam ja preuzela trenutno ulogu jer ona nije fizički prisutna, ali ja sam joj objasnila da tate rade, a da mame čuvaju decu. Tako da u vrtiću uglavnom su mame te koje dovode decu i prosto je to, tatu vidi na radnom mjestu njegovom. Ja moram da te pitam, osmeh je tu, ali nekako, ja sam navikao da si ti nasmejana i da je tu osmeh uvek, ali jesi zaljubljena, je li to možda zbog ljubavi? Ne, nisam zaljubljena, stvarno imam vremena za to, jer bavim se milijim stvarima i ovih dana sam
preokupirana, stvarno preokupirana obavezama i sad, da se ne hvalim, ali stvarno sam jako zauzita i nemam vremena za ljubav i to me nekako ostavila sam po strani. Ljubav prema Tamari, prema poslu, prema sebi, prema treninzima, počela sam neku drugu vrstu treninga, tako da sam jednako smirenija dosta i jedan lijep period života, trenutno, da ne ureknem. I za kraj ću te pitati, jel može nekada da dođe do pomirenja tebe i tvog bivšeg supruga? On i ja se nikada nismo svađali. Znači, mi smo se razveli zato što nam nije išlo. Stvarno nije išlo taj bračni život. A što se tiče ljubavi? Pa ljubav nam nikad nije manjka. Uvijek smo mi imali, uvijek Tamara je jedno dijete apsolutno rođeno iz ljubavi i ja ga i dalje volim. Mislim, posećujem, apsolutnu pažnju posećujem i njoj i Tamari pričam o njemu i nadamo se njegovom brzom prisustvu. I eto, mislim, pomirenje, da li ću se ponovo udati, neću, ne za njega nego ni za koga, a s njim se apsolutno nisam ni svađala, mi imamo divan odnos.